Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, znači, alo Olimpe, Marine, šta sam uradio? Jel to nemaš da se pomjeriš? Ne mogu se pomjeriti, znači ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu i ukoliko ste to sve uradili, napišite hashtag jesam, ide srce na komentar. E sad, Olimpe, fino, skloni Sad vidi ovo, sad pokrenemo i idemo. Okej, okay, ovo, definitivno, ova Olimpe, brat, nije normalan, plane, inače, stani balan, pa ja sam živ, glupane, sad umjeli, što sam bio živ, bio sam, uglavnom ljudi, znači, avantura sa brodom, znači, epizoda 2, nastavlja se, ovaj idemo, put je tu sa mnom, brat, Olimpe, idemo da razvalimo. Uglavnom, šta danas radimo u epizodi, znači, radimo sljedeće, a to je da pravimo kuću. Kako to? Pravimo kuću na brodu, jel pravimo kuću na brodu, brodsku kuću, brodsku kuću. Eto. Šta kuću na brodsku? E, prvo ja imam 80 goldova, idem potrošiti sve, znači idem kuću. E, sam. Respekt. Imao sam ja ovaj... dobio sam 7 kamenja, čuti. Čuti, čuti konj jedan. Čuti, ma imao ne konj jedan. Ova, čuti konjino jedna. Šta sam još dobio? Sačka, jedno ovo. Kaj sam ovo dobio sam ono, ja znam što dobio. Sidro mi daj. Imam ja sidro, slušaj vam, ljudi, otvorio sam, čucaj, znači otvorio sam ovaj jedan chest legendary, znači on košta 605 golda, dobio sam mnogo, gdje ću utima, dobio sam mnogo, mnogo dobrih, znači i skupi, mislim skupi, šta ja znam da li skupi ili nije, ali dobio sam mnogo dobrih stvari, čekaj, malo ne izađe iz tima. Znači sad ću vam pokazat, dobio sam dosta blokova, znači ne da se, znači još malo ljudi ne, još ne malo znaš, da se da možeš otvorio Titanic. Još sam ozbiljno, brad, znaš kakve sam stvari dobio, pazi ovo kamene, gledaj sad ovo, dobro drvo si vidio, logično, gledaj ovaj, imam bijeli, imaš ti ovaj, imaš ti ovaj, vidi ovo kako padne sad, imam aj. Ovaj, vidi sad ovo što, aj još pas. Druže, znaš ti kad sam ja tu imao, ne imam puno, imam sam 24 komada. Uglavnom ljudi, slušaj, Olimpe, vrijeme je da mi počnemo pravi kuću i da se ne zajebajemo. Znači, hoš ti je konstruisat ili da je ja konstruišim? Pa gledaj, moramo prvo podlogu neku napraviti. Evo, pa, što, koliko imaš ovog, kamenja? Kojeg? Ovog. E, to kamenja imam 27. E, super, ali, znači, radim. Nebitno kakva je, ajde. Od ovog ćemo, znači, pod. Znači, neće biti pa možda nešto 4x4, a? Pa otprilike, ali mora podloga biti malo veća. Pa dobro, misliš, kako misliš? Ajde, dobro, bit će ne, veća. Ne, evo, na ovu stranu, Pa ćeš tamo u pičku, mateo, sad moram rušiti. Znači ljudi, ima kućica da bude beton, evo ja sam failovu, znači pišite dole i svi me dodajte vam na ovaj account, znači SoneProd92, to jeste gore desno, evo sad ću spojiti, baš ti nemaš više ovih bloku. Nemam još ovih. Joj, kad ja ne failu, bilo bi super alight. Koliko ih ti imaš, još moći popuniti to? Pa imam, evo sad ću tačno imat 20, znači moći popuniti. Ovako, ali sigurno se ovo završaje, znači upoljaje se ova podloga, znači ima podloga da bude čvrsta, znači to nam je najvažnije, bukvalno, zašto? Zato što smo na ovoj podlozi da sjedimo, bukvalno, mislim na stolici, ali stolica ide na ovu podlogu. Hajde, konju jedan popun to više. Pa ovdje, konju jedna nisam, nemam blokova više, Olimpe. Ima da nemaš. Slušaj, znaš šta ću... Ajde, stav bilo koji. Evo ga. Ovaj crni, ovi su najjebeniji, znači njih je teško razjebati. Pa šta radiš, majmune? Et. Vidj budale. Et, jeba mi kućicu ovakvu, znači evo ga. To, malo je ljubi, znači ono, razumijem. Sruši to svoje, Što, majmune? Sruši. A što, ajde. Da ovako, kao jednu kockicu, gdje sruši ovaj ovdje? Pa to ti postavi, ne mogu ja sruši. Ne, ovaj ovdje bijeli odmah ovdje. Ajde, a to da bude kao da smo namjerno... Ma ja, simetrično, ma. Ja, ajde. I vidi sad ovo. To je to, betone. Nek nam bude ovo... Evo, gledaj sad. Maknu se... Ođe, konjino jedna. Šta, kako ćemo ovaj... Evo, ovako. Ja, Olimpe, brate. Dobra ideja. Pa zašto konju jedna? Pa za ove ivice. I onda ćemo ovako unutra drvima popuniti. Gledaj sad ovako. Ovo, ovo. Ma ko ovo Minecraft? Ma ja, ko Minecraft? Mislim, nije ovo Minecraft. Kako ćeš joj, pa ja nemam još ovog šone. Drvete, jel? Jel. Pa ja imam 13, bješ, pomijaš se, ali da li će moći biti, hoćemo prozore staviti? Ne, moraš skroz, možeš ostaviti ovo za vrata u sredini. Ajde, ovdje će biti, nemam ja vrata, imaš ti vrata. Nemam vrata, ali ostaje ovo ovdje za vrata. I, napravit ćemo improvizaciju, znači. Te, sruši ovo ovdje. Što je neravno? Pa vidiš kako se ovo napravio, ko ovo kurac?
Gdje šutim, ajmo ne gledam. Ali jedan blok vam, dva bloka. Pa ne veze, ne mora biti na sredini. Ajde. Dobro, dobro, ajde. Sruši ovdje ovo, ovo, ovdje, ovo, ovdje na sredini. Koji je sad na sredini? Ovo na sredini sruši. Ovo? Da, to, i sad ovamo stavi. Djevolan ovamo, jesi normalno? Na ovu stranu, evo gdje sam sad, tu stavi, tu ugradi. Aha, tu, tu, da, baš, dobro, ne razumijem ga baš najbolji, inače ljudi impe puku, mislim to svi dobro znate, tako da ono, očekujte najvjerovatnije očekujte sutra u 8 sati live na mom kanalu, znači malo ćemo igrat nešto, znači u 8 na veče, ovaj, tako da, da li će biti Roblox, da li će biti Fortnite, ne znamo, još inače počeli smo da igramo Fortnite, tako da ukoliko želite da i to snimamo, pišite dole obavezno u komentarima, znači hashtag hoćemo ako hoćete, ako nećete hashtag nećete i zdravo, razumiješ. E sad, šta radiš ti? Da mi je da i ovdje ovo napravim, tako. I tako, evo vidiš. I? Evo je lijepo skroz, jel da? Po ovu kuću, znači vidlo nije. Žuti, sad nam treba stolca unutra, evo moja stolca, ti ne postavim koji hoćeš. Imam ja stolcu, stan, gdje je stolca? Stolca, hop, vidi ovo. A vi men stolci materi. Jaaaj, hljebe, a vi njegovi, vi životinje. Ej, jesi sirotinja. A jebe ti futbal i igricu, pa što ti vriđaš sirotinju, jel majmun, pa svoj, pa što pizu, uti. E. Sad, ne ima više, šta ćemo sad? Imaš ti ovog. Kojeg? Evo, ajde grad. Krov da napravim. Ma ja. Oj, burazaru, ali imam sam 5 komada, brate. Ne, stavi. Neću moći. Vidio, sve na stolici. Čekaj. Joj, može li se ovo kako rotirati? Ja mislim da ne može. E, imaš ti su. Jel stvarno? Odlično. Joj, majmuna ne zna, ljudi, ba, pište. E, super. Ipe, kako tu ne iš znat. E, sad možda da popunimo kao blokom neki. Ne možem da... Znaš na što rad? Šta? Gdje skloni ovaj ovdje blok ovaj, kao čitav ovaj ovdje, da. Ovo. Ja sve to skloni, neki idu tri pičke, e tako. Stani ovo mi se ovdje ima. Ovdje, ovdje ne možemo, ovdje ako stavimo nećemo moći prolaziti. Ja. Tu nas jebe im, tu nas jebe. Stani onda, stani. A čekaj, imam ja improvizaciju bolju, pa sad ovu. Kako? Znači, pa sad ovu, gdje su mi sam da nazio ovaj blok, pazi ovu sina, e neć moći stati, oću. A šta je tu? Pa ne znam ja šta je tu, ali si nekao, ev, pako ćemo poredat, neće nam ništa bit, ljudi, znači, ma što tu? Ma čuti, volat, sjeda, i ne možemo sjedat, idi u pinsku, mater, aj sad pruvaj sjest. Stani, da vidimo ovako što ne, vidi. Otkud tebi ti blokovi? Možda ih ja imam, ljudi, stan da vidim. Ne imam, brate, ja ti blokovi, ja ti blokovi. E, zel, zar da ne imaš? Ne imam ozbog. A vidi ovako da stanim, kako bi lijepo izgledalo. Ja, baš bi bilo lijepo, znači... Pa te stavi ovo što imaš, evo, sruši ovo ovdje. Koji je sad ovdje? Pa to što stavio na sredini budalo. Evo, eto ovo, i stavi sad gore. Pa kako ti planiraš da mi sjednimo, ja sam ja Isus vidio ovo. Jel te ne... Et, i zabuo se sad, sruši ono gore, zaklati. Eto, ne radi, znači. Sruši, dobro je tu, ništa. Ljudi, prva tesna kućica, znači, impe. Ej, može ovako. Hoćemo... Kako? Evo. E, pa konju, što se ranije nisi sjetio to? A pa imam ja ti govan. E pa stavi to još ovdje otreba. Čekaj, čekaj, čekaj da nađem. Imam njih 10, brate. Super, eto. Ma dobro, evo, cakom paku. Gledaj kući. Evo ga, sjel. Nema prozora, nema prozora. Hajde, sluši. Evo ja sam. Ljudi, znači, vidite, kućica, ne daj ti, mislim, dobra je kućica, ali za kerove, razumiješ? Mislim, mi smo onako... Evo, ovako, sluši ovo, zid ću mi napraviti ko što sam ja ovam. Daj tamo. Što da rušim taj zid? Pa da prozor imamo, da možemo disat. A pa imam ja prozor lično da ti postavim, moš tu? Jel stvarno? Ja volan, ej budali čovjeka, pa sklon tu. Ajde skloni taj blok. I ovo. Bolje je tako, bolje je tako. Ma ja jesam. Nemoj i tu, nemoj ni tu. Ovaj, okej, idemo dalje. Vidi prozorčića. Idemo dalje, znači sinek, pa sad ovu. E, šalje, šta nam sad treba? Gledaj prozorčića. Idemo, sine, znači ništa nam ne treba. Tu je tu, sad smo u fullu. Možda da malo produžimo ovam ovo. Koji? Ovako. A? Koji? Evo ova mojza, vidi što stavljam. Aha, nemoj. Ali nebitno, znači tišti. Tu je tu, krećim, ajmo.
ja ću votat, idemo u razred, idemo da vidimo šta će biti, znači samo jako, samo hrabro. Joj, što ne vidio sam lijepo kuća, šta nam treba? Ruže, trebaju nam vrata, znači, treba nam za tebe stolca, pošto vidi isto u kojoj se rešta. Dobro sad, ljudi, ovo, znači ovaj stvarno nije normalan čovjek, znači svi hashtag Pipe nije normalan, znači slobodno dole. Ovaj, šta radiš ti, Ipe, kako se ovako žena djeca i tu? Ma ekstra sve kako vi ljudi, ako ste... Pa, ljudi, ako ste to... Aha. Ako ste... ako ste... Dobro, ljudi, hvala, pišite hashtag jesam, eto. De, čuti ti se, čuti, mar. Znači, slušajte vam, u prošloj epizod, znači u prvoj epizod nismo daleko dogurali, međutim sad, znači sad sudjeći po ovoj kućici, znači ja mislim da mi hoćemo. A šta ti, Impe, govoriš, nismo nisti ni bio u mojoj prvoj epizodi. Pa nisam, zato što me nije zvao, majmune, da. Ja nisam ga zvao, pa šta ću ti, ja ne mogu te zvati u sudnjski klip, aj maš, znači, šta tam. Kašlješ, jel ti to, jel ti to kašlješ? Ja. Aj, čuti, majmune, ja nemam tavuta se ugušio, ova ljudi, kućica, šta reći, koji je dobre, posao, dobre, posao? Dobre. Stvarno, druže, znači, par excellence kućica, znači, nema šta, ima prozore, nema vrata, ali jebi ga, bijeda socijala. Baš me zanima koliko ćemo dobiti golda, da mi je da otvorim neki dobar čest. E tu, pa ja mogu možda i sad ovaj čest da otvorim, međutim, neću. Koliko imaš, koliko imaš? Imam 75 golda, Alimpe, ima kao ovo nešto 1500 golda košta, vrate, kao zacrtanje nešto. Šta je to? Ne znam, brate, kao, da li valjda možda nacrtati kao brud, ne znam, nema neki ability, nešto. Vidiš one dok smo dogurali. Druže, znači, stvarno svaka nama čast, međutim, Impe, fali nam već jedan blok, znači, bojim se da mi na sljedećem levelu mogli poginut. Znači, pitanje je sad, međutim... Dobro i ovo, dobro su vidi dok smo dogurali, samo jedan blok odšao. Dobro je, dobro je. Čvrsta kuća. Pa nema puno igrača na se. Vidi lizala neka. Hej, ovo, vidi, eto ga, jedan se. Pa što presužimo, dobro je, živ smo. Drž se bio, polijeće, ne mogu presužiti još jednom. I ako još jednom presuži, znači mi smo jebani, burad. Opet, eto. Ode ja ti ostah, kako je to moguće jebeti su... I, ali kuć se izdržala, kuć... To je zato što si ti srao, ja sam bio na stolici, vidiš. Ljudi, ovo je opet vrijeđava. Impe, nemoj vrijeđati. A stvarno ne znam kako si ti poginu. Pa druže, šta tebe briga? Ljudi, sad ću ja uzeti, znači napraviti od svojih blokova. Pa, nemoj, sad čekaj me. Slušaj, nećemo sad pravi kuć, znači napraviti svoju kućicu. A? Tornado ovdje neki ima. Nećemo sad kuću. Tornado? Pa šta te... Oj, sad će me srušiti. Ne. Jes poginu u konačno, majmune, niste čekati vidi. Da zori ovdje, znači ljudno. To, red ti je bio. Jel kuća se raspala, jel se... Nije, nek sam slučajno ja nekako ispu. Tu, pa dobro ti si, majmune. Da imamo sad, imam gold. Ajde otvorimo, znači po jedan čest, imam 100, ajde otvorit ću ja ovaj rare čest, ja ću rare 45 golda, 700, ok, dobio sam 8, znači 100 nekih blokova, ne znam nija šta je ovo, ajmo da je dobro, pa dobro, dobio sam 8 blokova. Vrata sam dobio, svega, dobio sam još nešto dobro, dobio sam stolcu. Tako, znaš kako sam ja dobio stvari? Dobio sam stolcu, znaš da ja imam onaj nitro kao boost, vidiš ono što sam dobio. Koliko, kako si dobio, u kojem čestu, koji si čest otvorio? U rare čestu, vidio sam. Ej tu. Slušaj Impe, imam jednu ideju. Postavimo, brate, tri bloka. Znači, tri bloka, evo, ili četiri, aj, četiri bloka, ali pa svako, ali ne može, ajde ovako ćemo, ništa. Znači, postavim ja ovako ovdje četiri bloka, burazem, poredamo stolce, sad da se prokučim s ovom novom stolcu. Sam sekunda da i nađem, možda sam i prošao. Pa gdje si jebem ti viče family sad? Ajde nađi se evo i. Stavi ti svoju domoji. Stavi ti svoju stolcu domoji. Ajde. Sad ko padne znači ti si, on je majmun. Malo ne reče ti si majmun. Znači ko padne, on, ko prvi umri on je majmun. Ukoliko umrijem u isto vrijeme, znači majmun smo obojica. Mislim, mi smo svakako majmune ljudi da se zna. Sruši ove. Neki challenge, koji je ovi? Malo bi blokove ovo što nam ne trebaju. Ništa ljudi, gledajte vi ovo Impe pomišće ko da smo topla vraća sunce ti jebe. Šta? Da smo topla vraća pomišće ko. O, jebe, vidi ovu materi. De Impe, sklontu ruku, majmo ne da. Ajde, ima sam koji... Vidim ja te po frizuru, ti smen bio sumljiv od početka ovog Roblox serijala, znači od kako smo počeli snimati. Tvoje frizure sve. O, jebe, što fali moju frizuru? Fali. Da, vidi ga, vidi onog tamo što ide.
Ko je? Na jednom bloku. Ej, ljudno, što si išao, išao si. Znači, tu gdje je kralj. Vidi ovog tamo, vidi što je uradio čovjek. Ko je? Vidi ovog ispred nas. Oj, što je ovaj sunce ti jedan postavio? Ovaj, druže, nema šta mi. Sad prevrnit čovjek. E, sad ćemo, ne da ćemo se izvrnuti, znači, nećemo mi... Daj Bože i ovaj prvi level da prijeđemo. Čuo ne mi ovdje, dobri. Dobri smo, burazoru, ne daj ti Bože nikom. Znači, plutamo samo polako. Nećemo se prevrnuti. Ma nećemo, kura, smuje, znači, sam ako udarimo u nešto, znači, pitanje je vremena. Udaramo sad u ovo. Aj, jebe, znači, u ovo, ako... Ja. E, ti si na red, ti si impe, majko. Ja. Hop, ajde, evo, spas više su, odmah s okvim, sad opet ja. Ne, direkt. Gotovo, znači. Joj, dobro idemo. Dobro je, ne imamo ništa previše, znači, ovdje. Za raši, znači, sine, znači, ima da dođemo do kraja, ako uopšte ima kraj. Impe, ti visiš u razoru već, znači, napola. Ti već napola, visiš, mogu ti pogin. Mogu ti, ali međutim, sad je nešto, hoće da izgleda sad je na tebe moju stranu. Da, alo, majmune, nemoj srat. Šta nemoj srat? Maš smog bloka, ti s namom bloku, znači, vidim. Vidim, znači, prešao si mi u među, znači, odmah si zlato. Vidiš, sad ja, mene ne udara ništa. Čekaj! Ej, konju jedan onaj. Čuti, nije konju, nije konju, nego majmune. Evo majmune, ja sam poginuo. Ti si majmun, znači zvanično ljudi, nažalost vidjeli ste šta se desilo, impe cheater again. Znači ponovo impe cheater, to stvar nije u redu. Hajmo ovako, sad ja imam jedan challenge. Slušaj, nema challenge-a, to je to, kraj klipa, razumijem. Da još jednom samo. Ne može, ajde, koji ti je challenge? Šone, ja imam challenge da ovako, imaš 5 blokova. Ne 5 blokova, 3 bloka. Ti za sebe 3, ja za sebe 3. I biraš koja ćeš. I ovaj, piraš kada ćeš 3 bloka. Dobro, i onda spuštamo, ja jedan brod, ti jedan brod. Ajde, ali možemo razdvojeno. Možemo razdvojeno. Stan 3 bloka samo, jel? 3 bloka samo imaš. Pa evo, iskoristio sam 3 bloka, što radiš ti? Šuti, sad ćeš vidjeti. Alo, impe, nemoj mi čitovat, majmune. Ovo, pa nije to 3 konju. Pa ja ću srušiti, ne brin se ti ništa. Dobro, ajde mu, a ukoliko ne srušiš, znači ne zajebanci impe. Dobro. Evo ja sam iskoristio 3 bloka sine. Šone. Impe, ali impe, to nije blok. To nije blok konj. Pa to na čem ti stoji. Jest, šuti. Kako je to, blok jes normalan ti. Evo ga, idemo, jesi spreman? Ajde, ja sam spreman. 3, 4, sad. Eto te i. Ej, majune, pa šta si ti mislio životat? Stani da probam, aj uđi. Ja pa naj, a znam se ti uđeš materi i ti više dok otrljaš već ja. Počneš umrat, znači da i ja skočim odmah. A dobro, ja iskoristio sam jedan blok, šteta. Ja ubašim jedan blok, jest. Ništa ljudi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno ga lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal. A do tada, znači posjetite impeta, a do tada, lijep pozdrav i čekaj, šta? Do tada lijep pozdrav i hej, hashtag jesam, tako je, čao ljudi. Poj, impet nije normalan.